Treše ruka jer prvi put sipam jednom pravom kafeđi kafu. Neki voliš ti u kafani da popiješ kafu i da kuva neko drugi, sam da kuvaš, si naučio nekog u kući da kuva. Ja sam uvežbao sam i sve da kuvim kafu. Po kući? I po kući i na poslu i je, na svakom mjestu. Je li opravdan ovaj moj bio? Ne. Zašto? Nije, u stvari samo si propio penu. Ništa drugo. A je li to ovaj... Čisto fama da je kafanska kafa nije dobra, kao što se priča u posljednje vreme, ili to svak se seća neku svoju mladost pa kaže kakve su nekad bile kafe. Ima nekoliko ogledala ovaj, o kafani, pa jedno od ogledala i kafa. I kafa, tako. Možda se priča o tom. Dobro, sad ti meni kaži, kafa je samo ovo što je ti sad radimo ili je kafa nešto mnogo šire? Kafa možda se kuva, možda se ispeče, kafa je nešto mnogo šire. Naravno, svaka kultura na svetu posjeduje svoju kafu ovakvu ili onakvu. Onda kafu treba uzeti ozbiljno i kao sirovinu za dobijanje alkoholnih pića, pa za dobijanje slastičarstva, naravno. Znači morao bi nekome staviti malo onog likera. U stvari kalua je predstavnik likera od kafe i onda to mleko već bi bilo, pa onda bi već bio šeridan i tako dalje, i tako dalje. Znači, o kafi možemo da pričamo bez kraja. A sad, šta ste... A onda, da se Irci ne naljute, postoji irska kafa koja je Srbima veoma prijemčiva. Zašto? Pa ima irski viski u toj kafi, onda ima šlaga, ima svega i tako. Kolači? A kolači, pa i u Srbiji se pravi torta, kafena torta, kako se zove. Pa onda postoje razni filovi i kremovi koji se prave na osnovi kafe i tako. Znači ja bih mogao sada poređati ovaj pult da bude pun kafe? Potrilik pa je strah me da bi bio veoma mali. Mogli bi neko glavno jelo, to teško? Ne znam ni jedno glavno jelo, nažalost, koje sadrži kafe. Sad pađe do ovog širokog spektra koji smo rekli, kafa se nalazi na spisku droga? Pa, narkotika? Ja ne znam ja ne znam ko je to u stvari ovaj napisao u suštini. Pa kofein kaže da unutra ima. Pa kofein posjeduju i druge i druge supstance koje ne moraju uslovno da budu kafa. Postoji kafa koja se zove decaffeinated ili kafa bez kofeina, ukoliko pričamo o kofeinu, prema tome i taj problem je rešen. Zato ne volim generalizovanje na temu kafe. Dobro, pa znaš, ono, popiješ 20 kafa i možeš silno zaradiš, nema spavanja. Nije to uvijek, čovjeku ovaj što više pije kafe, već su toleranciju stvara, to se sigurno vidio prema kafi i zaista količina je nevažna. Da li te ne povredi ili uvredi ako ti neko kaže Miki kafeđija? Ne, to je čak i kompliment. Ja, objasni mi ga. Pa objasnit ću jako prosto. U stvari, nastanak kafana, restorana u Beogradu vezuje se za pijenje kafe i reč kafana je nastala od kafe. Znači doći prvo popiti nešto se raspoložiš. Tačno, i dan danas u Srbiji jedini narod, koliko ja znam na svetu, koji pre početka jela popije kafu. to nigde više nema. Da objasnim, to zdravo, nije zdravo, naopako. Znate šta, Srbima ne treba nikad pričati šta je zdravo i nije zdravo. Znači radi se naopako. Uvek svaki ima svoje mišljenje o tome. A onda ima priča, kaže, u kraju gdje sam ja rođen, govore, kaže, crna je kafa bez rakije. Crna, tak, to nisu kafa. Crna kafa, kaže, bez rakije, pa onda kafa se i popije posle rakije. Znači, dobro. Sve je sasvim moguće. Onda, nekim drugim civilizacijama, recimo, bogohulno je ako popiješ kafu sa mlekom, pa posle toga da uzmeš supu. Jer se to podvodi pod sup, već kad smo im to hrani. Tečnost je to, tako? Naravno da je tečnost, to je ključna stvar. Druga stvar, ti si jedan od retkih, evo da kažem, kafeđija, ugostitelja u Beogradu, koji ima fakultet. Da. Kako neko koji završi ekonomski fakultet, pa se to kaže, završi u kafani ili otvori kafanu? Pa ne znam koliko završite smer u ugostiteljstvo i turizam, to je onda postaje potpuno normalno. Verovatno se to ne bi potenciralo da sam direktor neke društvene firme i tako dalje, pošto sam, kako se to kaže, u privatnom sektoru, ja te podele na privatni i društveni ne volim. Nego samo ili nešto dobro radi ili ne radi? Imate uspešne i neuspešne, dobre i loše, znači tu sredine nema. Pa, verovatno mi pomaže neko znanje, onda imam i to međunarodno iskustvo u tome i tako dalje.
I tom, u stvari, ugostiteljstvo je nauka koju nikada ne možete naučiti. Zašto? Pa to misliš samo na teoriju ili misliš na praktično? Lično mislim da čovjek da bi se iskazao u ugostiteljstvu mora ceo život da provede obrazujući sebe i u svom okruženju. Ljude koji rade s njim, onda stvoriti tim jedan u ugostiteljstvu, znači da imamo zajedničke ideje, to je poprilično težak posao i on se ne stvara za 5 dana. A to zajednička ideja znači tu je vezati određeni broj ljudi koji dolaze kod tebe ili ne? Pa, i oni pristaju na ideju? Ljudi pristaju na ideju, znate šta, ja ne dajem prednost ni mladosti ni starosti. Kombinacija mladih i starih je najbolja. Mladi ljudi imaju mnogo znanja, nemaju iskustva. I nemaju para? Pa, pare treba zaraditi. Pare treba zaraditi, a definicija kafane, kafeđije, kako god hoćete, zbog mladih ljudi ovo govorim, nikada nećete biti bogati, ali uvijek ćete imati puno para. Objasnimo onima koji sad gledaju pa nisu razumeli. U ugostiteljstvu nikad ne možete se obogatiti, ali ste uvijek imati puno para. Ti si jedan od onih retkih koji stalno, svaki 6-7 mjeseci, možda sam preterao, pa menja ambijent kod sebe. To je restoran Sinđeli čuveni u Beogradu. Nisam rekao slučajno ime, zato što ću malo pričati o gostima koji tamo dolaze. Dakle, ti imaš para, ulažeš u ono gde radiš. Jedna kafana, jedan restoran je toliko dobar koliko investirate u njega. Kada ljudi pričaju o poslovnim partnerima, oni obično misle na 3-4. Svaki čovjek koji uđe kod mene, on je poslovni partner. Tvoj? Naravno, moj. Odnosno kuće, firme u kojoj ja radim. I ljudi mogu da uđu u fazu dosade. Ja sam jedini restoran koji je pustio pre neki dan 200 jela. Imam najveći jelovnik na Balkanu. Ne napisan, nego koji postoji. Ali pritom imaš koji pušta u svoj restoran. Sad ne govorimo o jeli. Naravno. Sad imaš ove nedelje da vedeš decu hendikepirano. Pa sljedeće nedelje da vedeš ono, pa pošalješ obroke tamo. Je li to taj deo ne može biti bogat? Ne znam, lično mislim da moje kolege u Beogradu... To je duhovno bogatstvo. To je moj lični čin i vrlo, da nije bilo medijskog eksponiranja, verovatno ni danas ne bih o tome pričao. Moj lični čin je, smatram koliko čovjek odnese novac u crkvu, da u dobrotvorne svrhe ili pomogne tu nesrećnu decu. Znate, to je dva najtužnija dana u godini su za mene kada radim taj dobrotvorni ručak za tu nesrećnu decu, uslovno nenormalnu decu. Voleo bih da zaista i ono kamera što ne zabeleži većina ljudi doživi i vidi. I onda bi sve razloge zbog čega ja to radim uvažio kao zaista nešto najhrišćanskije, najljudskije što može čovjek da uradi. Da, bio sam ove godine, primetio si mušku decu, kako su meni i tebi dolazili i hvatili vas oko nogu. Tačno. Nedostaje im otac, tako? Pa, minimalno desetoro dece je prišlo meni i pitalo me, Čiko, hoćeš da mi budeš tata? Jel mogu, Čiko, jel mogu da pojedem celu jabuku? Čiko, a ima još ćevapa za mene? I tako dalje, i tako dalje. To su neke stvari, zaista to treba doživeti. Ja sam izašao baš ove godine u jednom strašnom emotivnom stresu. Preispitivao sam sebe, bio sam jednog trenutka besan na druge ljude, kako to doživljavaju. Jednostavno, jedan moj najličniji, najhrišćanski čin se vulgarizuje dotle da kaže, eto kaže, kako ko želi da pokazuje restoran. Zaista to nisam želeo. Tvoj restoran je bio interesantno mesto u vreme bombardovanja. Ovako, to je bio direktan prenos, fudbalsko igralište, nema ko da igra, ljudi poplašeni, vi sedite, pijuckate, jedete svi i gledate borbu na nebu. Ko se dolazi od toga? Da ne zvučim cinično, da ne zvučim cinično, ušao je jedan moj prijatelj, jedan puto je rekao je meni, kaže, kad bi NATO pak znao da postoji Sinđeli, svi problemi za njega bi bili rešeni. To je bio štab i politički, i estradni. I estradni, i sve je bilo, i da ne bi tog nesrećnog bombardovanja, ne želim da opet da zvučim cinično, ja ništa o Srbima ne bi znao. I šta si naučio, recimo, tada? Tad sam naučio da su Srbi iracionalan narod, da se ne plaše ničega, oni neprijatelja ne prepoznaju. Da ne kažem šta su se pokazivali prema nebu. Ne, ja to zaista mislim da nije za ovu emisiju ni za televiziju, promašli bi temu, ali zaista sam vidio ljude koji su totalno lišeni straha. Šta, pijuće kafu i gleda kako se jure one... Pili su kafu, ali posle piva, obično. Pivo je bilo najtraženiji artikal u to vreme, kažu da je to najbolji sedativ na svetu. Lepo se spava posle njega, da? Naravno. Ti imaš običaj da staneš iza čoveka kad dođe kod tebe, da ga pozdraviš u ime kuće u kojoj si. To bi naravno trebalo da bude u svakoj kući i koja se ne bavi ugostiteljstvom.
Da li je to zbog toga što sad promatraš ko ti je ušao u kuću? Vi ste svi psiholozi. Trebalo bi da znaš kako će neko ti se ponaša, ili to gledaš kad mu doneseš već iz prednjega. Da li ti imaš po tome kako ispija kafu i prvu rakiju da znaš ko ti je ušao u kuću? Znate, da ne prejudiciram stvar, dobar ugostitelj, on mora tačno da zna u 90% slučajeva kad mu čovjek ulazi u restoran, u kafanu, zašto je ušao. Tog trenutka on mora da zna da li je ušao prisilno, da li je ušao zato što mora, zato što želi, zato što voli ili iz navike. Došao se ogreje, znaš i toga koji je? Ima i toga. Pa onda je ušao ili je ušao iz najprostijeg razloga da bude viđen na nekim mestima. I ima... Kako tebe dolazi da bude viđen? Sve te kategorije ljudi koje sam pobrojao, ima i naravno i toga, sve te kategorije ljudi koje sam pobrojao, imaju nešto zajedničko. Nekada žele da troše novac, a Boga mi sve češće ne žele da troše novac. A da sve dožive? Sve to dožive, znači, to je restoran, kafana, u stvari institucija gde ljudi leče strahove, gde slave pobede na tim strahovima, gde se sastaju, rastaju, rešavaju političke probleme, znači, jedna široka lepeza življenja doživljava se u kafanu. Ali kažu i da dobijaju strahove. To što su kafane takve danas postale. Ti ne znaš šta te čeka. Moja na svu sreću nije. I kada moje mlade kolege, naravno, koje bi htjele se bave ovim poslom, ja bi im savjetovao pre nego što stave mermer, mesing i ostale stvari, da nauče nešto što se zove ciljna grupa. I da znaju unapred u 90% slučajeva ko su ti ljudi koji će biti njihovi budući gosti. Pa šta oni to traže? Pa šta oni to vole? Koliko imaju novca? I u krajnjoj instanci, zašto bi baš kod njih došao? Kada budu savladali te osnovne lekcije, onda treba da otvore restoran, kafanu, kafić, bilo šta. A dobro, imaš i ono, ili kako se osjećaš, kad ti uđu troje uzbrdo ošišani pa se ovako rasporede? Ti znaš da su oni nečije obezbeđenje, tako? Znam vrlo često. Pitanje manjine i većine je u svim domenima življenja jako bitno. Ukoliko vi uđete na jedno mesto koje vas obavezuje na neki način, znači odevanjem, ponašanjem i tako dalje, vi se osjećate u strašnoj manjini. Pa možete i uzbrdo i nizbrdo budete ošišani, vi ćete zaista se prikloniti nečemu što se zove poštovanje kućnog reda. I to poštovanje kućnog reda, naravno, preduslov je da ljudi, naravno čovjek koji vodi tu firmu i svi ljudi koji rade sa njim, oni ne smiju da imaju prošlost koja bi privukla uzbrdo i nizbrdo ošišan. A onda se bude lakše. Jesu kod tebe zapevu kafanje, mimo onoga što kada imaš muziku? Pa, retko. Retko, zaista. Ti imaš puštenu muziku? Imam muziku koju puštam, to je Evergreen 70-ih i tako. A hoću da kažem, po tebe dolaze mnoge estradne zvezde. Tačno. A pritom ne pevaju tamo? Ne. Ja mislim da njima lakše zbog toga. Ne. Ne, nažalost. Nažalost. A možda i na sreću? Pa možda. Za mnogi od njih i na sreću što ne pevaju. Ja to ne smijem da kažem. A ti ne smijem da kažem. Nisam kvalifikovan za to. Dobro, kaži mi, ti vodiš i diplomatski klub, jedan američki, tako? Da. Jesi nam pijuska kafa naša ili su doneli ono... U stvari, kako Amerikanci piju kafu? Amerikanci piju kafu na američki način. A to znači? To znači u veliku šolju, pa onda stavimo cream sugar, znači onaj gusto mleko i šećer, pa onda može da se popije kafa i bez šećera i bez mleka. Znači ono što im daš, je li tako? Pa ne bi baš tako rekao, u stvari dobar ugostitelj svugde na svetu mora, znači, da bude edukativan, a da to niko ne primeti. Znači, ponuditi da može i drugačije i bolje. Ali pri tome ne biti agresivan, ne nametati svoje mišljenje i tako dalje. Rekla mi je Snežana, sad se najsi malo kasnije, nekad te obavezno pitan, kako ti uspevaš u onom tvom prostoru, tamo kad ti dođu razne političke opcije, ljudi koji recimo ne vole da se sretnu, ili se skrive pa se sretnu tu kod tebe, kako uspevaš se lepo da rasporedi da svima bude lepo? To ti se događa u jednom dužem periodu. Tamo imaš i diplomate. Diplomate naše, diplomate njihove. Imamo naše diplomate. Ispadaš ti najveći diplomatar tu na kraju. Pa, znate šta? Ja ne znam da li se skrivaju ili ne, ali ja sve učinim da se ne zna. Dobro, kako? Pa, imam veliki prostor. Dobro. Znate, i onda, za sve morate naći taman meru. Dobro.
suština je nešto drugo, da ti ljudi privatno, u suštini, čak se i podnose, imaju uzajamne simpatije. Eto, to mi sve da kažeš. A što se tiče ljudi koji imaju javne nastupe i tako dalje, ja to odvajam od političke borbe, ali ono što je lična kultura i tako dalje, ona je zaista primjerena, bar kod mene. A ti smeta nekad kad čuš onog Alamu, onu nametljivost, bahatost? Kako možeš da se miriš, gost? Na dva načina. Pojačate malo muziku i sledeći način, ukoliko piješ špricere, pojačate kiselu vodu. Znači, naplatite šta? Znate šta? Da sam sve naplatio u kafani, bio bi vjerovatno jedan od bogatijih Srba. Ima vreme kad se naplaćuje i ne naplaćuje. Ima vreme kad se daje i besplatno. Recimo, kad smo u emisiji Kafica, da? Ja vrlo često podelim besplatno kafu. A ljudima, to je naravno. Doći Snežana malo kasnije, ona, kakav je ona gost prvo? Polazi kod tebe, znam. Ja imam lične simpatije na neki način prema gospođi Sneži Savić. Imam, prvo, ne volim nje kvalifikacije glumica, pevačica, ona je intelektualac, umetnik. Ja ne znam zašto bi se predelio za njeno pevanje. To je retko pevanje koje nosi emocije sa sobom. Ja te emocije prepoznajem. To nije zanatsko pevanje. Znači, pored toga što je glumica, nije glumljeno pevanje? Ne, neverovatno. Prepoznaje se emocije u tome. A onda setim se Snežane u pozorištu. Onda Snežanu koju svi znaju iz televizije. To je jednostavno osoba koja zavrljava. Sve vreme, svo poštovanje ovoga sve. Šta ćemo da pitamo? Šta ćemo Snežanu da pitamo? Kad se shvati kod mene? Se narodne muzike mogla da igra koštano? Kako treba da izgleda? Pa teško pitanje, pošto kod nas pevači narodne muzike nešto nisu, sve su u nekom fazonu koji mi ne odgovara i odgovara otkušteno. Koštano? Pa ceca, učka. Ne znam ko je živo. Ne, možda ova Mina, ne znam. Možda je Mina Jaković, tako nešto crno. Da li će ići treba nešto? Pa ne, za sada. Mislim da ne bi mogla nijedna da glume, zato što više nijedna nije toliko prirodna i nema onu svoju unutrašnju lepotu, sve su izveštačene, sve su otišle pod operacije, nisu prirodne, jednostavno nisu prirodne i mislim da više ne može nijedna. A ova što glumi, što peva, Januar, kako se zove? Ana Nikolić. Možda ono. Slabo je sad te narodne prate, nema koje. Ne da ukradim, da. Znate koliko je Koštana imala godina? Ova Koštana imala 15 godina. To je tačno, ali ipak bi ona mogla. Neka je Koštana živjela još 20-30 godina, pa mogla bi. Igra baku Koštana. Pa neka bude baka. Lepa je. Ojme, ne. Koštana? Pa ona glumica što je igrala u onom filmu zadnjem. Katarina Radivojević. Da, da, ona lepa devojka. A ja pitao, pevaš samo narodne muzike? Yes. A kad radiš o tome kako izgledala Koštana nekad prirodno ove danas? To je već malo tešno. Baš tešno. Ništa nije prirodno više kod drugi pevači sa narodne muzike. Sve je to nešto izveštačeno. Ona mora da bude specijalna. Snežana Savić? Mogla bi. Mogla bi ona malo inteligentnija ovako. Ko bi mogao da glumi Koštanu? Znači, pitanje je kad ćeš u Sinđelić, a bila si za vreme bombardovanja, tako? Jesam, ovaj. I kako ti izgledalo za vreme bombardovanja? Pa izgledalo je kako Miki reče, ovaj, zaista kao pobeda nad strahom. Da, bilo je društvo i to je jedan čudan osjećaj, jednostavno, odjednom je nestalo straha, odjednom je bilo sve normalno. Znači to onaj kolektiv rađa pobedu, ili tako? Pa ne znam da li kolektiv, da li ambijent, da li druženje, da li... Ono, shvatiš da se ne daš, mogu da rade što hoće. Verovatno ima to nego psihološkog opravdanja.
Jesi doživljavala kao igrice ili pa baš... Pa ne mogu baš da kažem da sam kao igrice doživljavala. Bilo je dosta stresno za me. Danas smo kao nešto svi krabi. Kaže, svi smo se igrali, objašnjamo nekom drugom. Mi smo kao gledali, pa smo uživali. Da, ali dobro, tu su i naravno odbrambeni mehanizmi i ta želja da se to prosto pobedi u sebi, taj strah. I to ne treba se sad sećati, naravno, tih ružnih dana, ali je prosto bilo prosto apsurdno. Onako, za neshvatanje toliki neki red stvari, neka pročišćenost u odnosima, odnosi među ljudima. Pa sve smo bolje. Red ispred prodavnice, osmesi na licima, svi uredni, svi lepi. Dobar dan, komši odjedno. Jeste, ljubazni. To su stvarno mehanizmi koji su čudni kod nas. Kod mene su komšije napravili stadion, igralište za decu, jedan košarkaško, odbojkaško, i čim je prestalo sve ono, odjedno su zrušili stubovi, niko više nije vodio računa o tom. Ali bilo, ne ponovilo se što kaže. To je vjerojatno onaj kvartet naših osobina, po Mariću, tuga, trpnja, mazohizam, inat. A i šire. Ne damo se kad je teško. Reci, šta pobeđuješ kafom? Jel se tu neko pobeđuje? Šta pobeđujem? Ja nizak pritisak. Dobro. To je moj problem. Inače, ne mogu da kažem da sam neki veliki ljubitelj kafe. Mm-hmm. Volim kafu da popijem, naročito ujutru, kad ustanem prvu jutarnju, pa čak sama i dve. Sama ili? Ali, pa i sama kad sam sama. Ali mi znači to nekako mi podigne valjda i raspoloženje i pritisak, a i navika, mogu reći. Da li ima razlike između kafe kad radiš sa kolegama sa strade i kafa sa glumcima? Ne samo zbog tipa razgovora, nego zbog rituala. Ima tu neka... Pa potpuno su dva različita miljeja. Mm-hmm. Potpuno. Mislim, potpuno ta kafa, jako dobro pitanje, sad si me zatekao, ima potpuno drugačiji nekakav ukus. Mm-hmm. Kad se pije u miljeju glumačkom i u ovom drugom estradnom. To je gorak, sad te pitao si kako je slada. Nezavisno od šećera. Da ti kažem, pošto smo mi na tri, bez obzira na javnost, nećemo da se persiramo. Odjednom počnemo da se persiramo. Pa ne mogu sad da pojednostavim odgovor i da kažem da je ova gorča, ova je slađa. Sam čisto da mi objasni šta to znači, milje glumački i kafa. Pa mislim da je glumačka gorča. Uh-huh. Zbog života njihovog? Pa mislim zbog jednostavno težine profesije koju i prosto tereta koju nose u svojoj profesiji. Iako je i estradni posao dosta težak i stresan i, kako da kažem, teško je održati se na estradi, to je poznato i tebi, ali mi se čini u glumačkom poslu da ima više te neke, kako da kažem, patnje, te neke želje za afirmacijom, za opstankom, za stalnim dokazivanjem, za novim i novim ulogama, za jednom neprestanom, kako da kažem, gladi za novim poslovima. Niko toliko ne žudi da radi koliko glumac. Ali to, kad si na težinu mislila, na estradu se mislila i na onu težinu raditi po 10, po 15 sati, a kod glumca više na psihološki napor. Pa, ako hoćeš, kad se govori o toj psihofizičkoj težini, mogu reći da je estradni posao mnogo teži. Mislim, on se može čak sa rudarskim, dobro, prejaka je reč. Pa dobro, poslom porediti. Svaki dan, ali jeste, u suštini, ja se sećam perioda kad sam jako radila puno. Kad sam putovala po svetu i kad je trebalo doći po 20 sati u Kanadi, Americi, neke relacije preći i onda izaći iz kombija. Sa osmehom, našminkati se na brzinu, srediti i naravno dati sve od sebe u tom momentu koliko je čovjek u stanju da da. Neko kaže, ja što mi je žao tamo velikih honorara.
Pa jeste na neki način ovaj, to je malo pojednostavljeno, ali kompenzacija mnogo veća u tom smislu ovom estradnom. Nekako se ovaj, nekako se to na jedan određeni način ovaj, kompenzuje. Znači sav taj umor, sav taj napor, dok kod glumačkog posla već je poznata naravno priča da je glumačka profesija toliko marginalizowana već dugi niz godina. Da. Misliš u finansijskom smislu ili u duhovnom? Apsolutno u smislu vrednovanja. Evo sad ovako. U smislu vrednovanja. Recimo sad ima neko mesto na kome se okuplja beogradski džese. Pomenuli smo dve profesije. Ko će sačinjavati krem džeseta večeras recimo interkontinentalno? Da li zavisi estrada kako ko, ili glumci? Zavisi kako ko shvata, kako ko doživljava. Šta je džeset problem? Pre svega kako ko pojma stvari. Šta je za svakog ponosav jet set? Dobro, to su za nekog je jet set neko ko ima jako mnogo na kontu. Da. A za nekog je jet set neko ko ima jako mnogo u sebi i u, i u glavi svoje. Dobro, to je ipak mjesto za pokazivanje, kad se kaže okuplja se jet set, tako. I uglavnom je kod nas mogu sebi to da priušte zvezde sa estrade i toalete. Pa mislim da je sistem vrednosti već dugi niz godina kod nas poremeće. Tako da se ovaj, mnogo stvari se isprepletalo i ne može se jasno definisati šta je u stvari sistem vrednosti kod nas, hijerarhija u tom sistemu je potpuno, čini mi se, poremećena i treba će vremena da se neke stvari opet vrate na ono što smo nekada zvali sistem vrednosti. Zavisi, pobegla? Možda sam ja u nekom poimanju stvari zastarela. Možda je moje gledanje na stvar zastarelo. Možda su meni neke stvari mnogo bitnije od nekih drugih koje su možda sada zauzimaju, je li tako, one imperativ su. Sad je imperativ. In, što bi rekli. In, da, to su neki sad novi fancy in i tako da, te reči, koje su potpuno ovako nove. I dobro, nemam ništa protiv toga. To je verovatno posljedica ovog vremena u kome smo. Ali možda sam ja opet ostala u nekom vremenu i svog nekog, kako da kažem, shvatanja sistema vrednosti koje smo mi imali u moje generacije i kad sam se ja školovala, kad sam ja studirala, kad sam ja... Jesi ti sanjala Koštanu kad si studirala? Ili kad si bila devojčica, kad si došla sa Juga Srbije? Pa nisam, nisam sanjala Koštanu. Ja sam na akademiji u klasi profesorke Ognjenke Milićević jako puno pevala. I onda su me prosto često zadirkivali ono pežorativno u smislu pogrešila si fakultet i tako. Bilo i toga. Ali ja sam to volela stvarno. Nije to sad došlo zato što ja to hoću ili što je to možda bilo na tržištu isplativije. Jednostavno sam ja to volela. Ja sam to radila i sebe i sa, čini mi se, pokrićem. I verovatno ne bi opstala toliko dugo da to nije našlo neki svoj put. A po meni... Zavona ili naroda, kažem? A po meni... Pa ja volim narodnu muziku, eto, recimo ima nekih, sad su se granice malo potpuno izgubile, izmešalo se sve, tako da čini mi se da ne postoji jasan nekako odnos između toga šta je šta žanrovski. A nisam slučajno pomenuo na Koštanu. Tada smo gledali Ljubu Tadića kao Mitketa, tebe kao Koštanu, to je jedan televizijski snimač, čekam se crno-bela. Jeste televizijska, ne, u boji. U boji. Janom se kma, ahimite. Oh, kerebeli, kerebeli, nekna zime. Oh, janom se kma, janom se kma, ahimite. Kako si ti doživjela tada kao neko ko je došao tek sa akademije, mlade, ili tako? Pa ja sam bila na četvrtoj godini akademije pozorišne i onda su me predložili za probno snimanje. Par nas je bilo na probnom snimanju i eto tako mene pokojni Slava Ravas izabrao. Naravno, veliki izazov, pre svega pevačke, jer sam ja studirala glumu i onda je trebalo to i otpevati. Ali bilo i onih nevernih toma koji su mislili da ja to ne radim, da to neko umjesto mene, da ja samo otvaram usta. A dobro, sad niko nas ne čuje, 1-2-3 miliona ljudi, jesi samo otvarao usta? Ne, talent posla. A kako je bilo gledati Ljubu Tadića? Ja ne volim ni sada kad otvaram usta, mislim da je to neka, se radi na neka prevara. Da. Jeste jedna svojevrsna prevara publike, ipak treba toj publici dati onog trenutka
uživo, ako se već to predstavlja da je živo, ako se kaže da je sticajem okolnosti iz nekih tehničkih nemogućnosti ne može da se to uradi uživo, onda... A ti si sjajna glumica, moram da otkrijem sa gledalcima, su mi ceo razgovor snimili ranije samo audio, ti sad samo otvaraš ust. Da, da. A radiš to perfektno. Jeste, jeste. Sad se samo slikam. Da. Sad objasnim, volio bi da se ti malo podsjetiš, gledati Ljubu Tadića, tako, Barda u ulozi Mitketa, ja recimo nikad nisam mogla pretpostavim da on može biti Mitke, i gledati ono njegovo lice gde samo curi suza. I, jeste, i, one, i to i nisu veštačke suze. Bez mnogo, bez... To su zaista bile prave suze našeg Barda glumačkog Ljube Tadića i sad kad gledam kasetu, a često kad tako i sam nostalgična, ja pogledam kasetu, snimak posle toliko godina zaista i gledalci će se uveriti toliko je moderno snimljeno u to vreme, mislim sa krupnim planovima, baš onako Magla padnala dolina od njuma se ništa ne vidi. Uči neko s četvrte godine od nekog koji je već bard, ili tako? Kad hoće da uči, a šta može da nauči kad neće da uči? Šta se samo onako lepi? A da čovjek nije svestan? Jel znam da svak u tim godinama... U tim godinama dobro si rekao. Nisam bila svesna toga. Nekako sam, naravno, postojalo poštovanje i jedan odnos divljenja prema ljudima koji imaju tako visoko mesto u profesiji kojom se bave. Ali mladost nema to tu, baš je Miki dobro govorio, kad bi se moglo da se zamene i da se izmeša to i da to neko iskustvo koje je zrelost donosi i to neko buntovništvo i taj jedan temperament koji nosiš u mladost i hoćeš da pokreneš svet, da promeniš svet. A ne možeš. Ne može, naravno. Može malo. Naravno. Pametni ljudi malo pomeraju i svesni su toga, ili tako? Da, ali malo je pametnih u mladosti. Možda ih ime ne umeju da pokažu ili ne dozvoljavaju. Jesu tvoje generacije dozvoljavali? Pa nekako moja generacija je, čini mi se, teže je bilo nego sada ovim mladim koji su, ne samo što su daroviti, što su dobri, što su vredni. Ima mnogo televizija. I jednostavno, čini mi se da su više na zemlji, pragmatičniji su. Mi smo bili više u oblacima. Kod nas je sve bilo nekako, kako bih rekla... Bili ste likovi iz literature? Da, bili smo likovi iz literature, onda smo se zanosili da igramo klas. Ja, recimo, da uzmem svoj primjer, ja sam nesretna bila kad sam shvatila da će svi moji snovi nestati, jer ja... Niti sam igrala Lady Anu, niti sam odigrala Dostojevskog, nijedan lik, niti sam odigrala te likove o kojima maštaš dok studiraš i dok misliš da ćeš osvojiti svet i da bez tebe niko neće moći. Da to privatno je lepota ili nešto drugo? Da jednostavno nikoga nije briga za tebe. Nije valjda baš tako? Pa jeste. I da moraš sve sam, ako ti se ne posreći, ako nemaš splet srećnih okolnosti. Da ti jednostavno prosto da se zatekneš u trenutku nekom, u miljeu nekom koji može da ti pruži šansu i da ti tu šansu pritom odlično iskoristiš, onda ne vredi ništa, sve prođe mimo tebe i onda ti misliš, eto. Dobro, evo, dobila si sjajnu tu šansu, bila si ugostitelj kao i
gospodin Miki? Pa ja sam ja sam imala, ja ne mogu da se zaista požalim, meni su davali šanse i sad je pitanje koliko sam koju iskoristila. Ja ne pripadam toj kategoriji nekih mojih kolega koji su stalno voljena i kao Nina i kao stalno, Rajna. Koji su stalno, ono, nije mi pružena šansa, ljudi mi ne daju i tako. Meni su stvarno davali, samo je pitanje koliko sam šta uspela da iskoristim. Može se reći da nekad je lepota kriva za nešto što se ne dobije, recimo velike uloge? Pa, zavisi u kom ste, kad vam se dogodi neki period, recimo. Ja se sećam u vreme kad sam ja bila mlada i to što ti kažeš, to si ti rekao, ja nisam dobro rekla. Kada su govorili, ne, ona je previše lepa, ne treba to, estetika ružnog. Mhm. Manje ti se veruje. Manje se veruje glumici koja je lepo izgleda. Kako ćeš da patiš tako? Kao, ne mogu sad, ja gledao sam nešto, ali nisam to, nema potrebe za tonom. Samo sam gledao slika, lepo je bilo. Fino si se bila sredila, lepo. Se pričalo, to je strašno. To je bilo. Jesi ljutao? Mislim, jedan dugi, sećaš se tog vremena estetike vladavine, estetike ružnog. I u našoj, i na filmu našem pogotovo. Kada i ljubavne scene su uvijek bile na đubrištu, negde u nekom, gde se istovari ugalj, jel tako? I ko će tamo da bude, možda neko lepo kukuruz ne zaboraviti. Da, nije, to sam skoro, nije bitno, kod jednog baš pametnog čoveka, rekao mi je da me gledao kao Vukovu majku. Ja sam vrlo ponosna na to što sam uradila, bez obzira na neke manjkavosti u smislu šminke i toga i neke dobro godina mojih koje možda nisu bile u to vreme, Da li svi previđaju da su prave, ali kao suviše prefinjeno deluješ u tom liku. A zašto ne bi bili prefinjeni ljudi ja od pre 200 godina? Zašto su ljudi od pre 200 godina neprefinjeni? Da, postavljam pitanje. Da, u skladu sa epohom u kojoj su živjeli, je li tako? Da. Zašto su sve žene koje su rađale decu morale da budu grube? Mm-hmm. Od valjda fizičkih radova, od ne znam čega. A kako stvarno ući, treba ući u epohu i lik iz epohe. Kako si ti pripremala za to? To je, recimo, verovatno interesantna priča za nekoga koji uvijek bio moderna devojka. Pa, recimo, za mene, kod nas se nekako čini mi se, nek se niko ne uvredi, ali nisam imala sreće da tako studiozno neko pristupa recimo vremenu, kad je film u pitanju ili serija, ali sam isto tako radila BBC-evu seriju sa Kenneth Branom i Emom Thompson, Ratne sudbine, gde sam igrala Mariju Tanase, rumunsku šansonjerku. I ja sam bila, naravno, zapanjena koja je to studioznost, koje su to pripreme, od lektora, od kostima, od detalja, od izgovora, od nijansi u izgovoru, od vežbi i priprema sa kompozitorima. To je bilo do te mere sve minuciozno, da čini mi se to mi, ili bar retko ko u našoj sredini može. A sve to ima mogućnosti da ostvari. Sve to može li da se nađe u narodnoj muzici? Sad govorimo o estradi. Pa zavisi kako ko pristupa. Verovatno kod tih nekih kako da kažem, ja ne volim taj izraz zvezda. Dobro, bilo možda dve zvezde, tako? Verovatno. Jedno muško, jedno žensko. Verovatno. Voleš li te putem svojim, da podim se s tobom brojim, da ti vatre svoga srca dam. Ako ti nećeš njih, ako ti ne želiš to, i dalje ja ću biti sam. Yes.
da se sad su svi zvezde. A sada, jedna specijalna da, majka, da. Jedna žena svoga fenomena. Jeste, i tako, jeste. Najveća i onda svi pogađaju ko će da izađe. Ali mislim, ima naravno oni koji prosto mnogo serioznije pristupaju i snimanju ploča i imaju više mogućnosti. A da bi interesuje me našto. Imaju više para u krajnjoj liniji, mnogo više saradnika, brine i o njihovim tekstovima, odabiru aranžmana, aranžera, kompozitora, styling. Mogućnosti tako da kaže. Birate, znate, neko nema tu mogućnost. Se kaže styling, je li tako? Onda styling, da, onda čovjeka. Modelari i tako dalje. Ajšir. Još ono stilisto. Dobro, e sad ti nastupaš sa nekim ko će doći ono razbarušeno obučeno. Da ne kažem neobučeno, tako. Kako se ti onda osjećaš, vidiš publiku koja užagljeno gleda nekoga, a tebe sluša? Ima li toga? Pa dobro, ja ja sam najmanje kritična prema zbunila se, čim si počela rečenicu sa pa, ne. Zbunila si se. Ne, nisam, zato što sam ja apsolutno nekritična. Ja uopšte, ja sam filantrop. Ja dobro. Vrlo volim ljude, svoje neko, kolege. Neko markice, ja mislim da za svakog ima mesto. Da svako ima prava da ide iz sebe, iz onoga čime raspolaže. Mm-hmm. I meni ne smeta ako neko ide iz razbarušenosti. Shvatila sam, pišče u poruku. Dobro. Ako neko ide iz slobodnijeg i ponašanja i možda odevanja, zašto ako to osjeća da treba da uradi, neka uradi. Pričam zbog odnosa publike prema nekome takvom i sad prema tebi. Ali ako to radi sebe, postoji recimo postoje neki pevači, sad je ružno manipulisati imenima i ne treba ih spomenuti, ali gledaoci će prepoznati. Jedna pevačica koja je među najpopularnijima u Grandu. Da. Koja to što radi, zaista radi sebe sa pokrićem. I to je dobro. Kome se naravno dopada. Neko će reći strašno. Ja to ne volim. Ali u suštini ona je stekla svoje ime i popularnost i velike, kako da kažem, mnogobrojne poklonike zahvaljujući tome što ona sve to što radi iz te svoje razbarušenosti, uslovno rečeno po znacima navoda, ona to sjajno plasira. Da, samo sa, teo, evo. Sa uverenjem i sa pokrićem. I to je dobro. Zašto mi nemamo pitanje je da li se nekome sviđa ili ne. Zašto mi nemamo kao što su da u svetu, glumci koji su šansonjeri. Pa imamo. To su? Pa imamo recimo, evo da pomenem Olivera Markovića, to bila kada je bila u vreme svoje najlepše, u snazi svojoj glumačkoj. Ona je bila i vrlo popularna i kao šansonjer, kao pevač. Onda Duško Jakšić, onda Đuza Stojljković jako sve lepo peva. O vremenu prošlom, da. A i Olivera Katarina je napravila zavidnu karijeru i u jednom i drugom poslu. Pa ima dosta glumaca, pevača. Ali sve unazad 20-30. Samo kad sam ja krenula, onda su meni zamerali to. Onda su govorili, ti moraš da se opredeliš. Hoćeš ovo, hoćeš, ne može jedno i drugo. Može li? Recimo, njima je bilo još teže nego meni. Ovoj generaciji, vjerojatno, koja je, ali srećom oni su imali svoje pozorišta i nekako kontinuitet u tom glumačkom radu. Pa im je to bila baza, a ovo je bilo onako, diskretno bavljanje i ovom profesijom. Usno rečeno estradnom i pevačkom. Ja sam mnogo zamorio, evo popimo. Ali sada nisi me zamorio, ali sad kad su mladi upitaju naprotiv, sad se traži na akademiji kada deca polažu ispit, traži se da pokažu sve što umeju i da pevaju i da igraju. Čak je to imperativ. I to se računa kao kvaliteta, ne kao magu. Kako piješ kafu? Pa ja sam popila sok. Hvala.